vas pozdravljam u ime grupe građana Pirotskih naprednjaka. Grupu građana Pirotskih naprednjaci čine članovi SNS-a koji podržavaju politiku gospodina Vučića. Na lokalnom nivou mi podržavamo i poštujemo koalicijni dogovor sa većinom koju čini u lokalnoj samoupravi koalicija za Pirot, SPS, mi. Mi ćemo i dalje podržavati ovu politiku dok traje koalicijni sporazum. Ja nemam šta drugo da dodam, to je jasno.